Četvrta jagnjada je okupila veliki broj zaljubljenika u jagnjetinu, ali i ostale proizvode domaće radinosti. Ove godine manifestaciju u Krupcu posetilo je nešto manje gosti u odnosu na prethodne godine održavanja manifestacije. Nekoliko ekipa pripremalo je vrhunsku pirotsku jagnjetinu. Danas spremamo jagnjetinu pod sačem, po tradicionalnom receptu. Priprema samog jela, znači razne dodatke stavljamo za bolji ukus. Kusovransko jagnje na kusovranski ćumur, sve je na ćumur, malo šaške od ovo. Kao i svake godine, znači jagnje na ražnju i ove godine učestvujemo kao da doprinos, ne učestvujemo kao takmičari. Jeste probali jagnjetinu do sada? Pa kako da ne, bio sam ja više puta u Pirot kad je bila jagnjade, a ovde sam prvi put. A jagnjetinu... Kako vam se dopada? Ovde je lepo, dopada mi se, dolazim često, 3-4 puta godišnje i obavezno jagnje. Obavezno jedete jagnjetinu? Da, pa to bez toga ne prolazi. Pa u Krupcu da, prvi put i samo što smo stigli. A ranije godina je bilo na Keju i to nam se jako dopalo i mislim da je još posećenije kad je u Pirotu, baš u Pirotu, pored Keja. Puno posetioca i izuzetno važna manifestacija za promovisanje Pirota i Krupca po poznatom pirotskom jagnjetu sa Stare planine. Manifestaciju je otvorio gradski većnik Sreten Savov, koji je istakao da jagnjada ima perspektivu i da treba pohvaliti napor organizatora da se ova manifestacija održi. Pozdravljam sve prisutne ispred lokalne samouprave grada Pirota. Mi zajedno radimo evo već pune 4 godine. Mesna zajednica Krupac, koja je veoma aktivna i dobro organizovana, evo već 4. godinu zajedno sa gradom Pirotom organizujemo ovako značajnu manifestaciju, jer sva veća sela u gradu Pirotu već imaju svoje manifestacije, tako da i Krupac zaslužuje ovako značajan čin. Ovim zvanično otvaramo 4. jagnjijadu u Krupcu. Saša Zlatković, predsednik Saveta mesne zajednice sela Krupac, rekao je da je novogodišnjoj jagnjadi učestvovalo 10 takmičara koji su se nadmetali u pripremi najukusnije jagnjetine. Ova četvrta jagnjada, veoma sam zadovoljan. Prvenstveno sam zadovoljan zbog vremena, jer ranijih godina smo imali velike problema, bila je kiša, odlagali smo ljudi nezadovoljni, ovo je sad Bogom dano pravi dan za jagnjadu. Imamo veliki broj posetilaca iz Bugarske koji su već došli i dolaze. Najveći broj posetilaca su, znači, iz Pirota i okolnih gradova. Najviše smo računali na njih, pošto nam je sutra seoska slava. Učesnici peku jagnjiće na ražnju, pod sačem, u vurnji, i to je ono u čemu se oni takmiče. Na šporetu Smederevcu? Na šporetu Smederevcu, da. Ono što imamo kao svake godine je ovca na pari i imamo jagnjiću čorbicu koja se besplatno deli posetiocima. Pobednik ovogodišnje jagnjade po oceni tročlanog žirija je ekipa Pisis Plus. Zadovoljan sam manifestacijom, organizacije je, da kažem, na solidnom nivou i to je to. Mi smo se potrudili maksimalno što smo mogli. Želim prijatan ambijent i sve ovde svim prisutnima i to je to. Drugo mesto osvojila je ekipa Cordero Negro, a treću naših 5 minuta. Diplomu za najlepšu ekipu jagnjade dobila je ekipa Profesori. Specijalna nagrada dodeljena je gradskoj upravi Pirot za pomoć u organizaciji jagnjade. Organizatori jagnjade su mesna zajednica sela Krupac, turistička organizacija Pirota i udruženje Žena Klok, a pokrovitelj je grad Pirot.